Marko Đedović je stigao u Šiša bar. Marko, tu smo da prokomentarišemo delikatnu situaciju u Beloj kući. Hajde da te pitam direktno, pošto si upućen i u te međuljudske i u ljubavne odnose i tad i sad. Šta se tačno zbiva između Aneli i Janjuše? Koliko je situacija komplikovana i kako za koga? Joj, da ti ne znam šta da ti kažem. Aneli je malo nestrpljiva, pa bi da pita, pa bi da ovo, pa bi da ono. Jako se čudno ponaša, Aneli. Ne znam šta joj je. Što se Janjuša tiče, joj, šta da ti kažem. Došao je, rekao je da je neke stvari video, počeo je da priča o tom Alenu, pomenuo je tog čoveka i da on ima saznanje da je on dečko od Aneli. E sad, koliko je to, šta je to tačno, ja više nikom ništa ne verujem, niti to, u smislu da ne verujem Janjušu, nego ne verujem ko je to njemu rekao, mislim i kako. Ali što se tiče, znaš, i toga negde, rekao je da bi najviše, njoj je zamerio njeno ponašanje, vezano za Munjeza, iskreno da ti kažem. Ali Aneli imala čudno ponašanje sa Munjezom u tom nekom smislu, što je družila se nešto s njim. Koga bri? Munjez je takav, Munjez. On bi sa svakom sve... Što ga Miljana nazvala. Jeste, pa da, on bi sve sa svakom, znaš, i negde je Janjuš napušio Munjeza, jedan dan je došao kao da ga pita kako se, on mu rekao što ti mene pitaš kako se, razumeš ono. Da, u vešanji si. To, kad smo sedeli i naš, zamerio je i njeno ponašanje i te neke stvari koje je s polja valjda čuo šta već, ali je uredno doneo sliku sa Norom, kako kaže i štampanu. Negde Anelina to videla, pogledala je da se čuo sa Anelinim i Aneli se meni u dete zaklela da je taj lik nije momak i da je taj lik neki lik koji je njima kočom porodice. Ja više ništa ne znam. Ovde dođu sa ovakvim, sa onakvim informacijama, zabole me uvo. To sam rekao i Mileni Kačavendi. Mi tumačimo kad dođu pitanja i ono što je ovde. Mene ne zanima. Ako me neko laže, njegova odgovornost. Ako mi neko priča istinu, hvala mu. Znači, zabole me dupe. Meni da kažu, tumači ovo, pričaj da je ovo, kako ti se ovo sviđa kao ovaj venac, a možda nije venac, možda sad kad ga ispraviš neka ravno nešto. Razumeš? Ja ću tumačim onako kako se nama ovde plasira, kako se nama kaže i kako ja vidim. Znači, on je njoj zamerio njeno ponašanje vezano za Munjeza, njeno ono napušavanje njega. Ona je meni rekla da je to napušavanje namerno, šapnula mi je na krevetu, da je to napušavanje bilo namerno, ali pre nego što je Janjuš ušao. Nije smišljala priču pa mi rekla kad je Janjuš ušao. Ne. To mi je rekla mnogo ranije, pre nego što je Janjuš ušao, to je ne mnogo ranije, nego tu noć, da je namerno išla u kontru, da bi od vas kao voditelja ili kroz pitanja ili kroz nešto saznala u stvari šta se dešava. To je meni rekla, kada je to izgovorila, meni je to promrmljala na krevetu. To zaista nema veze nigde sa Janjušem, nema veze sa Janjuševim ulaskom. Tu je ona mislila da će Janjuš ući kraje meseca, pošto je Mića pustio neku informaciju da ulazi kraje meseca, mislim, te informacije. A otkud te informacije, ko to njoj puni glavu, svašta su joj pričali ljudi, Zlatibor, on sa ženom, tamo, vamo. Mislim da Miljana ima udela u tome. I Munjez da je nešto muljao i lagao namerno, ne bili video, ne bili prošao ili ja smo... U sebi očistio teren, šta? Tako je. A druga stvar je Miljana. Evo zašto. Miljana, ono sve kad se izdešavalo sa Zolom, znamo, svi izlazila, vratila se tamo vamo, ona je meni rekla kao, izgleda, Janjuš neće da se vraća. Kao, ja sam pitala mogu li ja da spavam u rehabu, kao ako on neće se vraća, ona kao pipavala, ona puls tamo vamo, razumeš, kad se vraćala. I onda su joj oni rekli... Radila na foru. Ma kao ona radila nekog na foru, pa vidimo kakva fora, druže, niko ništa nije znao, Mića lupa, evo ga kraje meseca, Miljana lupa neće ući, ove lupa, a svi imaju to bož neke informacije, vidim koliko su im validne koji oni sami. Znači, tu negde Miljana je tu rekla kao, i rekli su mi kao, ma ostani ti u rehabu. E, tu je Miljana zaključila da se on neće vraćati. I onda je verovatno kao nešto u svojoj glavi uvezala, on je sa ženom tamo, vamo, Munjezio je dosolio, domuljao tu nešto i otišla mast u propast. Ali ponavljam ti da to što je meni Aneli rekla na krevetu, to nije veze. Ona je i govorila, imam ja razloge što to kažem, rekla je Mileni Kačavendi, ali meni je tu noć rekla, znači ni pomena nije bilo o Janjuševom vraćanju, tu je bila informacija da on dolazi kraje meseca, izgovorena od lepog Mića, lupio Mića glupost, pa ako potrefi, potrefi, ako ne potrefi, to je to. Kao što nije potrefio, tu noć mi je zaista rekla da je to rekla da bi išla u kontru,
da bi videla kako ćete vi da reagujete na to, da li ćete joj reći ono kao okej, okay, kao pravu si, da, da bi dobila neko pitanje, da bi dobila neku u smislu informaciju u vidu smernica ili neke promene vaše face kao voditelja, eventualno pitanja, to mi je tako. Čoveče, hvala što si mi rekao da nam se i face gledaju i analiziraju, da znamo da obratimo pažnju. Pa gledalo se meni prošle godine, ja nisam imao pojma kako facu slažemo, oni posle tumače, ja nemam pojma ni da, sam, da. Da se desi. A reci mi, jel si ti vidio nešto, pošto se zamera odnos sa Munjom, da li si ti primetio da je to malo drugačije nego kad je Janjuš bio tu? Naravno da je drugačije bilo nego kad je Janjuš bio tu, ali u kom smislu? U smislu da je ona imala više slobodnog vremena. I negde je provodila sa drugim ljudima, pa mislim, drugačije je bilo i prema meni kad je Janjuš tu i kad nije tu. Zato što ima više slobodnog vremena, pa sedimo i pričamo ona. I ja više nego što bi pričali da je Janjuš tu. U tom nekom smislu jeste ona provodila više vremena sa Munjezom, zato što je on uvek hoće da šeta, ona hoće da smrša, pa hoće da šeta. Tako stvarno sa mnom ne može da šeta. Jer mene to ne zanima. Ali... tu negde u tom smislu je provodila više vremena. Kakva je priroda njihovog odnosa i šta su oni pričali, zaista nemam pojma, jer meni te priče nisu interesantne. Stvarno mene zanima šta pričaju Munjezi i Aneli. Razumeš, to je neka priča, ako mu je ona pričala o Janjušu ili o svom životu, on njoj pokušavao negde neku prođu da nađe, njemu se ona svidela, to je evidentno. Mislim, njemu se svaka žena na dve noge koja hoda svidi. Tako da, sigurno mu se svidela, jesu intenzivnija njihova druženja bila, ali sad taj kvalitet druženja u tom nekom smislu, kakav je bio, nisam baš siguran da je bio neki. Znaš, i mi ne mislim da Aneli bilo što osjeća prema Munjezu, meni to van svake pameti, niti mislim da osjeća bilo što prema Munjezu, ni da joj se sviđa Munjez, tu je Munjez išao na staru foru, čekalice, barenja, ne jebe lep, nego uporan. Kako komentarišeš Majinu reakciju, Majino ponašanje, kako se Janjuš radi? E pa, lepo. Iskreno da ti kažem lepo. Prišle, ja ta saučešća i te stvari, ja to stvarno ne mogu. Meni je još gore kad neko nekom kaže da primi nečije saučešće, meni to samo me vraća na to i meni to, ali Maja je prišla, izjavila saučešće, pristojna jako bila, onda posle toga rekla, ako ti nešto treba, ako nekako mogu da ti pomognem, reci, jako lepo se ponela, znaš, i sad malo pre mi je rekla, vidit će Doviću šta god bi mi rekao za stolom, sigurno mu ne bih vratila. Znači, što se mene tiče, za njega, što se mene tiče bilo koja vrsta rasprave, svađe ili bilo čega što se sve što je bilo mu je oprošteno, što se njega tiče, ne postoji rasprava sa njim, niti bih mu ikad išta ružno rekla. Jednostavno kaže, ovo su situacije stvarno u kojima ne bih dala sebi za pravo više da tumačim ni koga je zaljubljen, da li je zaljubljen, da li mu se ko sviđa, da li mu se ko ne, nego mu želim svu sreću da što brže prevaziđe sve ovo i sve što ga čini srećnim, neka radi, to mi je malo pre Maja rekla. I malo pre smo sedeli u vešeraju, matora je napravila picu i svi smo sedeli i jeli. Pa i ja oni... sam jeo i meni su meni Uroš donao odlično picu. Zahvali se matora. Zahvali se Urošu za picu. Sedeli smo, pričali, smejali smo se, onako nasmejali smo se, setili smo se zadruge četiri, pa je ona, nešto su prebacili jedno drugom, kao nešto u zadruzi četiri, u zadruzi tri, kao Maja je rekla, ugojit ću se, on kaže, ugojila si se u zadruzi tri bila ko svinja, kaže ona, pa da, zato što si mi spremao kiflice da jedem, tako nešto. I on je, a kaže, ali zato smo se u četvorci istrošili i ofucali oboje, nismo imali po 50 kila, ono, kad su se ganjali po dvorištu. Tako da je super, i ona mu se tako, eto, nasmejala, on je posle otišao da rasprema rehab i kaže, Maja, ajde, bar malo, znaš, nešto da kažemo. Da se skrenu misli, dobro, da. Da se skrenu misli na neke, eto, nasmejali su se bar. Tako da, vrlo lep, ljudski. Eto, ljudski Maja. Da. Maja nije loš čovek, ja sam to uvek govorio i to je razlog zbog čega ja nikad ne mogu negde sa Majom da uđem u neke žustrije rasprave. Duboke neke, da. Žestoke, zato što o Maji nemam ružno mišljenje i ne mislim da je loš čovek. To što je ona luda, ona je za sebe luda, za mene nije luda. Ona meni ništa ružno nije, ništa loše nije uradila. Ona i kad je radila, pravila sranja, pravila je na svoju štetu, ne šteteći drugima, eventualno ako ih ogrebe. Kako se drža Anita i Anđela? Pa nešto su se kao raspravljali, nešto Anita folirala, nešto su se kao raspravljali i on kao isto tako, kao ih, pa se smeju, pa su u raspravi. Vidi, to moram da ti kažem.
Što se tiče Anite, moje mišljenje vezano za Anitu, njene karakterne osobine i sve ono što se desilo je apsolutno isto i nepromenjeno. I to se nikad neće promeniti. To stvarno ne znam, jedino ne znam šta da uradi, da usvoji jedno petoro dece i da ih izdržava, pa da kažem mu jebote vidi, ipak je dobar čovek. Tu se moje mišljenje neće promeniti nikada i ostaće zauvek tako. I prevaranti, i organizovano, sve ono što sam pričao, sve mi isto ostaje. Što se tiče njene majke, posete, stavova i svega ostalog, mi smo na dve različite strane sveta. Mi smo dva sistema vrednosti, totalno. I to je sa strane, ona ima pravo, neka brani svoju ćerku, neka radi šta hoće, zabole me uvo. Ako se meni neko nešto obrati, ako mi stigne neka hipoteza, neko hipotetičko pitanje, jebaću majku ako treba se jebe majka, bit ću pristojan i ako mi niko ništa ne kaže, ne interesuje me. Sve što sam imao, ja sam rekao, vezano, sad kažem ti za tu situaciju. Druga stvar je ta način posmatranja nečijeg odnosa. Anita i Anđelo sad imaju normalan odnos. Korektno se ponašaju, lepo se ponašaju i on i ona u tom odnosu. Vidim da cvrkuću, da su zajedno, da su zagrljeni, da se keze. Evo on nosi njenega ćurine tamo po hotelu suši, tamo kači, znaš, ono je bih se odsmehla. Još sam je pitao malo pre, jel majke ti, jel ti ovaj pravo, one gaćurine, ono što je donela ova orgazmik, razumeš, one komplete. I kaže ona, ne, ja sam mu kao dala da ja rekao da misle, ako je on opravo da mu džigericu da do kraja rijali. Nije, on je samo okačio nešto da se osuši, nije. Lepo funkcionišu što se tiče tog dela i tog dela njihovog odnosa. Vidi, ja sam među prvima rekao kad su svi pričali, pa dobro, nije se ništa strašno desilo, treba da kao matora oprosti, ono kad se Anita borila, ja kad sam rekao da svaku svoju sreću treba da traži, to sam i mislio. Ja sad ne mogu da osporim nekome pravo na traženje svoje sreće, neka ona traži svoju sreću i ja ne mogu da je sputam u svemu tome ako sam rekao da treba da traži svoju sreću. Traži devojko svoju sreću, ako je Anđelo njena sreća, ako je Anđelova sreća, ona neka ih neka traže svoju sreću. Opet kažem, odvajam njihov odnos od onoga što ja mislim pojedinačno o ličnostima koje su u tom odnosu. Ako me pitaš za njihov odnos lepo funkcioniše, dobro funkcioniše, deluju zaljubljeno, deluju fino, grljekaju se, cmaču se, spavaju tu kad ja idem ka mom krevetu s leve strane, tu zagrljeni su večito nešto, čućore, ona se kezi, smeje i je li ima strasti, je li ima energije? Pa ne zaviruje pod jorgan, ali se muljaju, nek se muljaju, pa šta bude, naš Anđelo, on, kako on ono sa strane, fuć. I to je to. Razumeš, sigurno da ima. Pa nije strast baš da se tuku u grebu po kući, to baš i nije neka strast, iskreno da ti kažem. To mi je malo psihopatologija, razumeš. Više mi, neka ih, razumeš, ajde da vidimo. Tako da, u tom delu, ok je njihov odnos i iskreno, moram jednu paralelu samo da ti napravim, a to je odnos sa matorom i odnos sa Anđelom, drugačija je osoba. Sa kim je bolja? Bolje se ponaša sa Anđelom u odnosu, mislim sa matorom u odnosu, nije mu ni moglo da se ponaša zato što je to mu. Ali to negde i slika i prilika partnera sa kojim smo ili ne? Ili delimično? Da ti kažem, pa i nas samih i odnosa i partnera, sve ima. Sve je pomešano, iskreno da ti kažem. Ako nisi zadovoljan tim odnosom, ja ne mislim da je ona maturu volela. I automatski nije mogla da bude srećna u tom odnosu. Razumeš li me? Tako da, znaš, opet, možda je na tom putu spasenja kurcem pronašla svoju sreću. Pa da, ovde pričaju da je to put spasenja. Mislim, ok, možda im i poveruju. Marko, da li su uspeli mi oni šta da nađu zajednički jezik, bar dan i po, ili ne, ne vidiš? Ne vidjam ih i srećan sam zbog toga. Mogli bi biste vi opet malo odabrane, a? Maknim se, opet se ređene s glave. Leže na krevetu, to sam video zadnja dva dana, tamo su, nema vriske, cike, dreke, nema ničega, dobri su dva dana, da čuknemo, ćuti meni lakše. Molim te, evo to sam hteo, ovo ću lično ti se sad obrati. Molim te, kao Boga, pazi kakvo pitanje postavljaš. Joj, deda, pazi više i još kakva pitanja da vam postavljaš. Makni mi se da se ja vijam posle po imanju, ja ne mogu. Kunem ti se, umori. Drž se, Đedoviću, imaš ti snage, žilav si ti. Dobri su, on ba pusti žile. Oni su tamo u čošku. Popuštaj tvoja snaga. Ne, popuštaj psihički i fizički, veruj mi. Ako ja puknem, neće nikom dobro biti, ali baš nikom. Slomit ćemo te, Đedoviću. Pa to neće ni vama dobro biti, veruj mi. Tako da nije to baš pametno. Da ti kažem, tamo su, u čošku su, nema cike, vriske. Foren, da tebe pošaljemo na rolo vrata, ko će tebe da skida. A, bio sam pre neki dan.
A, dobro. Ovaj, znaš što moram da te pitam? Čekaj da te pitam, to nikog nisam pitao. Da li je Samir bacio oko na Žakulicu? Pa nije isključeno. Šta misliš? Pa mnogo se žena potriše, što bi rekla Milja, mnogo se žena potriše oko stvari koje se tiču Samira, iskreno da ti kažem. Mnogo se nešto potresa. I uvek dođe kod Milene da pita Milenu, o Milenu bole dupa. Ovo je dođe kod Milene, Milenu, ej, pa sad je rekao to, sad je rekao ovo. Ne bi mi isključio, veruj mi, to uopšte nije, ne bi bilo isključio, oni previše vremena. I toliko ga hvali. I toliko ga razume i hvali. I on ju zabavlja, ona se kao smeje njegovim reakcijama. Otkud ja znam čemu se ona smeje? Ja mogu da kažem da se ja smejem tvojim reakcijama, da mi se sviđaš. Otkud ja znam? Da. Što bi ja morao da verujem nekome što se smeje? Razumeš? Tako da njih dvoje nekako čudno, imaju čudnu neku konekciju, meni su zanimljivi, stiglo je i pitanje bilo, tako da očigledno da neko sa strane možda i vidi tako. I evo za kraj, Gačić i Jovana Pevačića, s druge strane, omiljeni. Omiljeni su ti sad, jel da? Još Jovana pozdravlja i Medenicu, i Darka Lazića, i Lukasa. Jebala je majku celoj strani. Znaš što volim? E, znaš što volim? Zato što mi glume, uš, treba. Kad je rekla bio je s Kaćom, ja kažem, ne diraj Kaću, dobri smo s njom. Kad je Allegra, i s njom sam, molim te, Kuba, samo sam rekao, nema Svetlanu da mi pipneš grkljanču, ti izvadim na televiziji, tu Bog ne može da te spasi. Tu ne može ni obezbeđenje, ni Bog, ni narod, ni niko da te spasi. Ja se zajebavao, naravno, gde ona da zna, ona budala nije videla na slici. Ovaj, nego, vidi, znaš što volim neke stvari, zato što glume. Neku, da te estrada, pa da je Kurčevu elitu, ovaj, glume neku elitu, a svi mi vrlo dobro, između ostalog i ti, znaš da se tu, da tu jebe ko koga stigne, da tu je, ima dečka pored žene i devojku pored muža, znači to se ne zna ko koga kjera beči. A vamo glume kao neće ovde da dođu da ih mi ne opljujemo. A nećeš, maco! Oni, znaš, kao što glume, u što volim kad ih tako naguze sve. Sad ne pričam lično za Peđu Medenicu, boli me dupe za Peđu Medenicu, iskreno da ti kažem. Ne zato što, pa ja niti ga znam, niti ga poznajem, ne zanima me čovjek u životu. Želim mu sve najbolje, ali ovaj što ne pazi s kim se karaju. Razumeš? E, i onda dođe jedna Jovana Lujka, sve ih je posrala. Znači, ovome sa prstima, ovog što nije htjela mu gura prste, Peđu, kaže, toliko godina bili zajedno. Sve, kaže, sramote, nisu mi rekli da je trudna žena. On treba nju obavesti da mu je žena trudna. To je van svake pameti. Ali ja kažem, tako, tu pričate. Ona kaže, pa ja imam pravo s 21 godinu da pogrešim. Znaš, luda. Onda pričala za Lukasa, usra Lukasa. Ona i Nemanja, šta te oni? A sinoć je bila kod Nemanje da ga moli, rekao mi Nemanja. Sinđa je bila kod Nemanje da ga moli da ne priča više i da kaže da ovo sve nije istina. On je rekao da znam za jednog pevača, ali da nije iznao. I biznismena jednog. Pevač i biznismen imaju još uvek, iskopat ćemo mi to što je. Ovaj, išla je da ga moli da se zaustavi, da ne priča više o tome i da ovo za Lukasa povuče. Razumeš, kao da to nije rekla, jer to je to strašno, jer su tu bili prijatelji Lukasovi koje ona poznaje, tamo vamo, to što je sve ispričala Zacu Lukasa. E, sada je poenta, ko je taj još jedan i ko je taj biznismen. Vidi, usrali, pa tek Ivan Zagoc utržan što je ispriča da je bila s onim prijateljima, da ga varala s prijateljima. Nije, a on se potresao oko priče. Estrada na aparatima. Unakazili smo estradu, ali koji šiša što ne gledaju s kim se jebu. Hvala ti, Marko. Vraćamo se, Ana, čula si ti, verujem da si u šoku od svega ovoga što si sada čula. Vraćamo se, Ana, kod tebe. U šoku sam, naravno, pozdrav i od...